Udruženje za tehnologiju vode organizuje 47. poredu konferenciju koja je posvećena komunalnim otpadnim vodama, čvrstom komunalnom otpadu i hazardnom otpadu. Udruženje za tehnologiju vode ne bi uspelo da organizuje ovo na ovaj način da ne sarađuje sa Udruženjem vodovode i kanalizacije Srbije, sa Institutom za hemiju, tehnologiju i metalurgiju i uz veliku pomoć grada domaćina Pirota i javnog preduzeća vodovode i kanalizacija Pirot. Ja bih se ovom prilikom izuzetno zahvalio direktoru vodovoda Pirot Zoranu Nikoliću i tehničkom direktoru Dragani Djeletić na velikoj pomoći u organizaciji ove konferencije, a takođe imamo i mi svog što kaže Piroćanca u našim redovima, Borka Angelova, koji je mnogo doprinao da se ova konferencija da bude ovako uspešna. Ovo je jedna od, ja mislim, gorućih i prioritetnih tema za Srbiju i ja se nadam da će, i ova konferencija dati neki doprinos ovome. Pre 15 dana obeležen je Svetski dan vode. Svetski dan vode je proglasila Generalna skupština Ujedinjenih nacija 22. mart i to je od 1993. se obeležava ovaj dan u celom svetu i on je uvek posvećen različitim temama koje su vezane za vodu. Naprijed, voda i deca, voda i hrana, voda i žene je bila pre par godina tema. Prošle godine je bila tema vode i poslovi, a ove godine izuzetno vode i otpadne vode. I na portalu Ujedinjenih nacija, ovaj UN Water, stoji da u najvećem broju domova, gradova i industrije voda se ispušta neprečišćena u prirodnu okolinu i zagađuje do alarmantnih razmera. Srbija spada u taj veći deo sveta i treba mnogo da poradi na tom putu sa izuzetkom pojedinih gradova koji su to ipak rešili u Srbiji, a to je manji broj. Ja bih ovom prilikom i pohvalio te gradove kao da počnemo od severa, Subotica, Vršac, Sombor, Kragujevac koji je to davno uradio, Šabac koji je to skoro uradio, Kraljevo, Vranje, Leskovac i Pirot koji je na odličnom putu, koji je to prepoznao i koji sada radi po tom pitanju. Konferencija je pripremljena, ima puno radova, bit će u sve tri oblasti i tu su veliki doprinos dali organizacioni i ovaj redakcioni odbor i takođe bi se zahvalio profesoru doktorki Zagorki Tamaš i Anđi Marjanović na ovako uspešnoj organizaciji. One to rade već godinama i vrlo su uspešan tandem. Na kraju ja bih samo rekao par reči o udruženju. Udruženje svi vi vrlo dobro znate koji posećujete ovakve skupove. Osnovano je 1960. godine. To je asocijacija koja okuplja veliki broj stručnjaka, preduzeća, institucija. To je neprofitna asocijacija i njena glavna delatnost je objavljivanje i prevođenje tehničkih pravila, uređenja evropskih direktiva, zatim organizacija ovakvih savjetovanja, konferencija i radionica. Ja želim ovom skupu veoma uspešan rad i nadam se da će ovo dati neki doprinos u razmeni znanja, informacija i podizanju svesti u ovoj oblasti. Hvala vam.